Fun Games HD, danas ćemo igrati School Tycoon. Ja sam ovdje već nešto započeo, da ne bude skroz da sam nešto odradio i tako, znači da ne budem skroz na početku. Inače, ko je mogo da vidi na Instagramu da sam, da ću dobiti Sony. Znači danas idem po njega, tražio sam da mi ubace neke igrice, mislim neke ću vam reći, neke tačno još ne znam na pamet, tako da hajde da kažem koje sve ću otprilike dobiti. Hitman 1, Minecraft, GTA 5, GTA 4, Hitman 2, dobit ću Mafiju 2, FIFA 19, NBA 2K18, The Last of Us, Far Cry 4 i kako se zove PES 2018. Dobit ću Call of Duty Black Ops 2, dobit ću Need for Speed i tu još neke igrice, neke horror, još neke delove Call of Duty, Red Dead Redemption. Znači tu će biti još nekih igrice, naravno, pokazat ću naravno unboxing, znači unboxing, ova greška. Kažu, možete vidjeti, ja sam ovdje već nešto započeo, kupujem ove stvari i da mače olovka. Sad vam sve govori šta je škola. Znači, ja hoću da radim prvi sprat, pa ću u nekom narednih epizoda da vam pokažem, tačnije da odradim drugi sprat, jer će biti to save game. Tako da, to će biti. Biće još nekih igrica, igrat ću Call of Duty 3 i bit će još tako nekih dobrih igrica, nekih horror igrica, znači još mnogo toga će biti od igrica. Ja ovdje sad trebam da napravim učionicu, ali nemam pare, idemo po pare. Tako da, uzeli smo jedan od najboljih Sony tamo što je bilo. Znači veoma brzo im je ponestalo Sony tih trojki, mnogo se razgrabilo, znači bukvalno kako je stiglo, tako je odmah nestalo. Tako da su, mislim, ostali još 2 ili 3 u radnji, tako da sam ja uzeo taj jedan od najboljih što im je ostao. I danas ću otići po njega pa ću vam ga pokazati. Ja se nadam da ćete pogledati misije GTA 4 i GTA 5 i kad se vozikamo po gradu i to, tako da to bi bilo to, tako da ja sad ću ovdje da pravim postere i neke tamo zidove, ne znam ja više sam šta pravim. Nemam pare, nema se para. Ajde, Kaso, pravi više para, please. Vidite, ovo vam je škola. Škola vam je mač, jeste. Znači, vaš mač je olovka sa gumicom. Dobili sam 1500, tako da mogu da kupim još ovih zidova sa strane. 800 i vjerojatno nemam za ovo. Imam, čudine. Još nešto sam kupio, mislim. Kupio sam ovaj neki poster. Sad, mislim da trebam pravim kuhinju, nisam siguran, mislim da je u kuhinju u pitanju. Tako da, ajmo da napravimo kuhinju, pa ćemo se vratimo na onu učionicu. Ako se ovo čulo, nisam kriv. Nisam ja to kriv. Ne. Krivite nekog drugog. Što bi Iggy Player rekao, znam ti sestru. Tako da, ako nema neku sestru, znam ti brata. Znači, čekaj, što ne bi ovo prvo završio pa onda kuhinju? Znači, ovdje su ostale još neko što malo stvari. Ovo i zid, uskoro ovdje trebam da se kupi. Tako da, ovdje fizičko, to sam isto pre igrao s bratom. Kad je bio tu, sad je on otišao kod babe, tako da ne mogu da igram s njim. Inače, mi bi se stalno ubijali kad bi završili školu. Nemam pare. Ajde pokupim i da vidimo šta mogu kupiti. Ovo je 1000, jel imam ja to. Dobro,
Dobro, kupio sam kantu. Nemam 200 više. Znači, posle kuhinje radimo ovo fizičko, pa ću ovo 2000 i 3000 i onda će se pojaviti i nastavak ovog zida. Tako da ja ću ovo pokušati da završim u celom jednoj epizodi, ako ne radit ću kroz klipove. Tako da to ću vam jedino morati reći. Ovdje su neki posteri, ne znam ja kakvi, šta ovdje piše, do not give up, zašto, evo su kante neki. Znači, idemo ovamo, idem da kupim ovo od 800, biće mi potrebno, tako da, eto ga, ovo od 200, ja kupujem samo kante, znači idem po školi i kupujem kante i ormarići, ali najviše kante, a zašto ne znam. Znači, tu ću ugraditi nešto, znači ili prekinem snimanje, tačnije zaustavim ga u jednom delu, ili ću da dopustim da se završi, evo ga neki poster. Potrošio sam $600 na poster, pa bravo, nemam. Kad će brže pare. Ako se vi pitate zašto ja ne uđem u ovo kola, zato što šta? Plaća se Robuxima, jeee. Inače sam došla mačka da se mazi, oće se mazi. Tako da, ovdje ću još nešto malo da odradim i da završavam polako sa videom. Pa nastavim nakon narednih epizoda, tako da ja ću to da uradim. Ja sam sve to isplanirala, evo su lopte, medicinke, što bi rekli su Đilboba. Kupio sam koševe, ovo pre nije bilo. Ovo kad sam igrao s bratom, znači ili ovi koševi nisu bili, ili ja ih nisam kupio, pa nisam ni video. Ovo, ne mogu, nemam pare. Inače, sad sam Roblox update-o, ne znam što znači ovo. Nemam nikakav nothing mode, nemam. Tako da, da imamo još ormarića. I ovdje ćemo negdje završiti s videom. Kupili smo nastavnika, tako da ako vam se svidio ovaj video, obavezno ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo nakon narednih epizoda. Pozdrav!